Drema se, tako reći, u celoj Srbiji, ali naš kraj je nekako specifičan. Da je to, kad kažeš Leskovačka muškarica, da najbolju Leskovačku muškaricu možeš da pojedeš u Leskovačku. Najna Leskovačka muškarica je ljudina. Dobro. Da se pogodi prava ljudina, da svim odgovara. I oni koji ne jedu ljuto, i oni koji jedu. Svo povrće u prvi, prvi ruka, na najbolji, paprika. Thank you.